Najavili smo proširenje delatnosti udruženja, najavili smo i to da su se tu priključile još neke asocijacije sa kojima ćemo napraviti jedan širi taj građanski blok koji će se baviti zato jednom jačom kontrolom javno-komunalne poslovanja i uopšte javnih preduzeća. Nas ne interesuju samo komunalna preduzeća, već inače i javna preduzeća, ali pošto su komunalni problemi najteži, najtvrđi socijalni problemi, onda je normalno da su oni prvi na dnevnom redu. Mislim da je moj stav u tom delu čak, ajde da kažem, i jači nego što je to profesor Jovanović, koga ja inače izuzetno cenim. I od kad sam tamo u gradskom veću, a vi kao novinari znate, a i ovde u studiju, da sam ja bio čovek koji je tražio da se zaista stavi pod kontrolu. Ali još jednom ću ponoviti, dokle god mi budemo u organizaciji grada i države kopirali stranku, nećemo moći mnogo toga da uradimo pa ni u ovoj kontroli. Račun za koji vi rekoste da nije jasan i nikom verovatno, ja mislim kad bi u Toplanu otišli 90% ljudi iz Toplane ne bi mogli da ga objasne. Ja ne mogu da shvatim i dalje, ja sam puno puta komunicirao i na veću skoro pričao. Ljudi, da li možemo da taj račun iz Toplane liči na račun iz vodovoda? I drugo, mislim da je razlog što se sve to sad izdešavalo i što je jedna stvar postala sad pokretu u gradu. Ne možete vi iz menadžmenta stalno da nastupate tako da tražite da svi građani Niša razumeju kako to plana radi. Ja se sada sledeće pitam, nada se da neće gospodin Slavković da mi zameri. To što on govori, to je ono što mi govorimo svih ovih meseci. To je ono što mi u našoj sociologiji govorimo kada analiziramo ove stvari. I tačno, ja znam da ste vi rekli da ćete učiniti sve da se promeni javni sektor ovde u Nišu, da radi bolje. Prošlo je 3 godine. Na vaše mesto ja bih izašao iz politike. Ja se čudim šta ćete uopšte u politici. Mogu da vam kažem, silnije, jače i autoritativnije se deluje onda izvan političkih struktura. Ako već ne možete ništa da pokrenete u političkim strukturama, u što ja ne sumnjam, one su zacementirane u fundamentu takve kakve su. I odmah da vam kažem, o tome kako deluju političke partije u ovoj zemlji, ja odlično znam, ne samo ja, mnogi i suviše dobro znamo, ja neću sada da govorim. Ja ne znam zašto vi onda uopšte pristajete na to da ne možete ništa da učinite. U nekim stvarima sam uspeo, onem kapitalni na koje sam ja mislio, nisam zadovoljen. Nisam zadovoljen, ali dok budem tu, ja neću, bez obzira na cenu koju sam spreman da platim, neću se složiti s nekim stvarima. Naš je zahtev da budemo u istom položaju kao i oni koji se ne greju na daljinsko grejanje. Jer očigledno oni plaćaju duplo i troduplo manje nego što plaćaju oni koji se greju. Prema tome, ako imate u Ustavu za garantovanu ravnopravnost i tako dalje, zašto svi ne bi bili ravnopravni? Prema tome, mi se ne svađamo sa tim ljudima. Mi samo tražimo tu mogućnost da možemo da biramo kao što i oni biraju. Jer kada biste nekoga ko se sada greje na drvo ili na ugalj, pitali da li bi želeo da se prikači na daljinsko grejanje Toplane, ne verujem da bi tako lako pristao. To je jedna stvar. Druga stvar, ako hoćete, to naše nikakvo tržište je ipak nekakav barometar. Danas stan koji ima centralno grejanje teško možete da prodate. Tako je. A gospodine Slavkoviću, vi ste upravo u jutarnjem programu, kad ste nedavno gostovali, rekli da je vaša ćerka se požalila kako je grejanje skupo i da ste i vi onda rekli da ona može da se isključi jer živi u kući. To je kod individualnih korisnika sasvim lakše. Zatvorite ventil i gotovo. U zgradi gde je nas 50, a jedna podstanica i na jednoj cevi ulazi ta topla voda, to je tehnički... Ali Toplana bi onda trebalo da se time pozabavi i da da mogućnost da ljudi koji žele da se isključe, da se potpuno isključe. Oni nama samo pominju mogućnost privremena obustava i plaćanje fiksnog dela i tako dalje. Ali potpunog isključenja, dakle da u vašem stanu nema ni onih vertikala na koje su priključeni drugi, nemoguće je. Moguće je, gospodine Slavkoviću. Moguće je, evo imam ovde ovaj primer. Ma molim vas, nemojte. Dakle, jednog našeg sugrađanina koji je preko suda to uspeo. I Toplana mu je platila sve sudske troškove i on se sada greje na TAP. Da sam ja direktor i da je pravnik izgubio taj spor, ja bih sterao pravnika.